možda ne slikuješ celo. Kako god. To nije zabranjeno. Koliko već vremena radite? Volim. Koliko? Ne, ne, ali do sad. A, pa ovo je treći dan. Treći dan. Da i... A i pre se radilo da to je sve što su gonci rasekli na dole. Pa ja sam sekao od mog dole do ovde. Čekaj me. Pa što im i hrana ima. A? Svema zna. Pa će se uzmemo po jednu. Pa uzmete se, izvoli. Čekaj vi, on živi ovde. Da, on živi. A vi dolazite iz Pirota raditi. Ja sam prijavljen u Toku do... Živim u Pirotu Toku do. A kamion si je... Privatan njegov. Vaši sela ili... Ne, na čoveka se. Plaćate li? I sela taj čovek. A plaćate li? Pa da, poplaće se ga. Sigurno se plaće, ja ne znam. Dobrodolci sami betoniraju.